Zdravo ljudi, danas imamo specijalan video za vas. Došli smo do kraja ove godine i pre svega želimo da se zahvalimo svima koji su nas do sada pratili i koji su nas podržavali. Jako nam to najiskrenije znači, da. Želimo da u budući i dalje sarađujete sa nama, naravno, u svakom videu. A ono što smo ostavile za kraj jeste u stvari ta pitanja koje ste vi nama postavljali na Instagramu, na mailu i tako dalje. Izbacili smo pa ko je postavio, tako je, da. ćemo odgovoriti. Ja želim pre nego što mi počnemo, u stvari, da iskoristim ovaj moment. I da ja tebi dam poklon za novu godinu. A je da! Evo ga! Sad sam uzbuđena samo. A šta je ovo? Pa stikeri. No mi stiker. Aj čekaj, sad čekaj. Želim ja tebi da dam tvoj poklon za novu godinu. Sad? Ovo naše, da. Ovo naše poslednje, Kopiramo. mislim, viđanje pre nove godine. Da. Jel jeste? Da. I nećemo se više vidjeti u ovoj godini, tako da, mislim, nisam te baš upakovala ovako. Da, Ja moram da pokažem stvarno. Da, ja moram stvarno da pokažem. Ok, hoćemo zajedno da otvorimo. Samo da kažem, ovo tvoje je nešto što ti treba. Dobro. I što možeš da nosiš uvek svuda. I eto, kada ga obučeš, ti pomisli na mene. Želim ti kažem da to što sam ja tebi kupila, Dobro. nosiš ga tipa uveče i nekad ujutro. Evo nas nazad sa preslatke su. Prvo ćemo da čitamo Instagram. Evo ovako. Da li može savet prvi dan u vrtiću kako se postaviti prema deci, roditeljima i kolegama? Pretpostavimo da je ovo vaspitač. Da. Pa čim su kolege, deca nemaju kolege. Tako je. Pa kako se postaviti? Biti opušten, biti prijatan, biti ono što jeste. I Biti uvek svoj. To je meni najbitnije. Pa da. I da jednostavno, mislim, bar sam tako bila ja u početku kad sam počela. Bila sam više neko ko je posmatrač, neko ko je više upoznavao drugi ljude oko sebe i decu naravno i nekako se više ja adaptirala na tu okolinu nego što su oni na mene. Sad kad uporedim, na primjer, neki ljudi koji dolaze, više pokušavaju da se možda... Pa nekad i na silu ubace u... nekako da se infiltriraju u kolektiv, što ja smatrala kao loš savjet. A dobro, zato što si ti takav ti, kao ja isto. Ja nikad nisam na silu se ubacivala, nego uvijek tako dođem prvo pa posmatram malo par dana, vidim s kim bi mogla, s kim ne bi mogla, ali sam uglavnom prijatna. Da. Sa svima i gledam svima da učinim i da se ponudim i opet mislim da kako se ja ponašam i kako ja se ophodim prema drugima, tako će drugi prema meni. I onda zato sam prijatna sa svima. Tako je. Dobro, deci i roditeljima to uglavnom se smatra isto. Mislim, prema deci je uvek prijatan, uvek prijateljski odnos, iskren odnos, tako važi i za roditelje, tako važi i... Samo osmeh, to je najbitnije, mislim, samo iskren osmeh. I ono što ja mislim da su nas učili još u srednjoj školi, ja to stvarno nikad neću zaboraviti, da sve probleme i sve brige se ostavljaju iza vrata vrtića. To isto znači i za probleme u vrtiću da se ostavljaju za vaš život. Da je to odvojeni svet. Uđete u vrtić i nema spoljnjeg sveta, u smislu nema spoljnih briga, nema da li ste razmišljate šta ćete da uradite kasnije ili da li ste se posvađali s nekim pa kako ćete to da rešite, nego jednostavno uđete i prepustite se i uživate. Jeste naporno ponekad, ali stvarno ćete uživati. Mislim, ne mogu da kažem. Da. Uživam u našem poslu i to je to. Čim nađete profesiju koja vas zanima i koja vam odgovara, uživat ćete. Idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je: šta je ono zbog čega volite svoj posao? Ja mislim da je najviše ono zbog čega volim svoj posao je to što radimo sa decom. Najiskrenije, bez obzira... Ja mislim da je to jedino. Da, zato što deca su stvarno najiskrenija bića i neko ko vam pruža ljubav bez da razmišlja da li ćete mu vi dati nazad isto i daje vam tu bezuslovnu i neograničenu ljubav i mislim da je to ono što najviše ispunjava čoveka, a to je ljubav. Opet sa decom je najlakše raditi u smislu da kada osete da ste vi dobar čovek i da ste prijatni, da mogu da se oslone na vas, vama
će biti divno na poslu. A opet, najteže je da radite sa roditeljima, u stvari najviše imamo ne konflikt, ali neke nesuglasice sa roditeljima ili sa kolegama. Da. Znači sa decom uopšte nema nikakav problem da se desi gde bi mi rekli ja vidi ovo kako je teško, da se iznerviramo ili tako dalje. Tu stvarno i kad se iznerviramo ili kada se nešto desi loše, to se brzo zaboravi, jer oni stvarno pružaju to što je Kristina rekla, energiju koja je samo pozitivna, da, i koja vam napuni bateriju. Treće pitanje je, koja je po vašem mišljenju jedna osobina koju treba da posjeduje dobar vaspitač? Dobro pitanje. Ne sad razmišljam neku dobru osobinu koja bi obuhvatila sve, a ne može da obuhvati jedna osobina sve. Bude dobar čovjek generalno. To da. Dobar čovjek podrazumeva i da je pokvaren, i da je pošten, i da pruža ljubav, i da je pozitivan. Mislim, dobar čovjek, tako. To nije osobina, ali... A možda je... Zna se ko je dobar čovjek, kako da. On će sigurno biti dobar i vaspitač, tu nema... Da, svakako ko nije dobar čovjek ne može biti ni dobar vaspitač. Jedna osobina koja bi vaspitač, kao sad generalno gledam sebe, koja osobina je dobra, a to mi je upornost. Upornost u smislu svega. Da li je to novi izazov na poslu, da li je to novi dan, da li je to novo dete, da li je to novi roditelj. Ja sam uvek uporna da istrem u tom svom cilju ili nekom zadatku koji trenutno imam i da uvek bude pozitivan ishod, naravno. To bi nekako izdvojila, ajde kažem, po sebi. Sad mi je palo na pamet, darežljivost. Da bude darežljiv u smislu da mnogo daje i da ne očekuje ništa za uzvrat. Jer u mnogim situacijama neće dobiti za uzvrat, ništa konkretno, materijalno i tako dalje. Ali će dobiti, kao što smo pričali, emociju, ljubav i tako dalje. Eto, to bi možda bila neka osobinica koja je potrebna. Točno. Da. Sljedeće pitanje, zdravo, zanima me kako ste došli na ideju da osnujete kanal? To je duga priča. Da. Mogu ja prvo da počnem tu priču? Ajde. Jedne godine, kad sam bila na moru, davne godine, baš ja moram da se setim koje to godine bilo. 2017 ili 18 sam ja bila na moru i ja sam čitala knjigu Uspeh što da ne. I zanimljiva je knjiga, preporučujem stvarno svima da pročitaju. I onda u toj knjizi piše kako trebate uvek da imate neki cilj i nešto da, neku želju kojom težite. A Kristina i ja smo uvek imali neku želju, a to je da radimo nešto vezano za decu, a nismo znali šta. I onda sam ja pročitala tu knjigu i smislila sam taj osnovni cilj koji mi generalno i sada imamo, ali kako bi se došlo do tog cilja, onda sam baš razmišljala tokom puta, jer te dug je put od Mora do Beograda, ali nije mi palo na pamet tada. Samo sam smislila taj glavni cilj koji bi bio. I onda je ona mene zvala i ispričala mi kako je pročitala tu knjigu, ispričala mi je generalno kakav je njen plan. I onda je to tako negde ostalo u mojoj pozadini i konstantno me pratilo iz dana u dan. Ja se sećam tačno mesta, bila sam u tramvaju, ne sećam se broja tramvaja, ali se sećam mesta na Novom Beogradu gde sam bila. Ozbiljno. Nešto sam sanjala pre toga i javila mi se ideja da snimamo za YouTube. I ja sam odmah zvala tebe i ti si rekla, evo super, odlično, to je bilo odlično. I tako smo počele da razmišljamo uopšte o tome. To je bilo 2017. godine. Da, ali kaži mi daj, a ovo je sad bilo 2000... Sad dalje, dok mi smo smislile šta bismo mogle... Mi smo počele da snimamo. Znači ja mislim da sam ja u jednim bloopersima čak i da smo stavile. Da, stari prvi klip i mi smo mnogo pokušavale. Baš svaki put kad smo stali pred kameru nekako bilo smo tek na početku i naše karijere i dosta smo imale nekih, da kažem, blokada u samom snimanju. Mislim da baš nismo bile zrele. Da, moguće da nismo bile zrele i da nismo imale čak ni dovoljno iskustva i onda se sve to nekako, da kažem, onako gradilo i mi smo išli korak po korak i onda dolazimo do tog dela. I onda do glavne priče, da. To je sve tako nekako išlo polako. Ništa mi nismo htjele odjednom to da odradimo ako nismo 100% spremni. Nismo ni znali. I onda se na kraju desilo to, da sam pila kafu i da sam razmišljala. Tu smo već odlučili da ćemo snimamo za decu. Da, i nismo mogli da smislimo naziv, kako ćemo da se zovemo i kako će to generalno da zvuči. I meni se ponavljala ta reč glas. I ja sam pozvala Tamaru i onda sam mi rekla kao, Tamara, a što misliš da se zovemo samo glas vaspitača? Nekako mi je to bilo dosta zvučno i jako u ime svih vaspitača koji su u Srbiji.
A opet i kao glas, savjet i mišljenja vaspitača. To je pozadina samog naziva i kroz taj glas, i kroz taj glas sam potiču i svi savjeti, naše iskustva, razgovori koji smo imali sa drugim roditeljima, razgovori sa vaspitačima i mislim da vaše pitanja i vaše nedoumice. I onda dolazimo do perioda kada je bila korona, mislim da smo to pričali u prvom videu sa upoznavanja, da se ta ideja najviše rodila i tada jer smo bile u kući i nismo imale posao, nismo ta trenutno radile kao i svi. Radili smo, bilo je vaspitno-obrazovni rad online. Da, nije bilo da nismo išli na posao. I onda smo shvatili da bismo stvarno mogle online. To je fenomenalna ideja. Da se tako dele savjeti, da se pomaže roditeljima. Mnogo roditelja u tom dobu je trebao je razgovor, trebalo je to 1 na 1. Da postave pitanja, imali su mnogo nedoumica, mnogo strahova, nismo baš imali niti mesto, niti vreme gdje bi mogli da se okupimo s njima ili da se nađemo pa da popričamo. I onda tako se rodila ideja. Sljedeće, dobro, ovo je kratko pitanje. Treba da čitam i koje postoje pitanje? Ne. Nećemo čitamo. Šta ste završile, odnosno koje škole? Završile smo medicinsku srednju školu u Beogradu, Deligradsku. Stvarno sve što smo odlučivale do sada uvek su bili neki zajednički ciljevi i zajednički dogovori. Kada je trebalo da se upiše fakultet, mi smo tada u tom momentu bile i zaposlene, jer nam je najveća želja bila isključivo to da posle završetka srednje škole počnemo i da radimo, da prikupimo i to iskustvo. Međutim, u tom momentu tada neki fakulteti nisu dozvoljavali vanredno studiranje. U Beogradu nije bilo. Naše želje su bile da upišemo učiteljski fakultet, ali to tada u tom momentu u Beogradu nije bilo dozvoljeno, a opet sam do druge strane htjela smo i da nastavimo da se bavimo ovim poslom kojim se i dan danas bavimo. Jedno sam je otišla na fakultet učiteljski u Beogradu gdje su mi rekli da moramo da budemo na 70% predavanja, što nije bilo moguće u tom momentu, ali smo radile. I onda smo našle višu, odnosno visoku školu za vaspitače koja ima naravno smer strukovni vaspitač kako bi završile za vaspitača. I nakon toga smo odlučili da završimo i master. Sljedeće pitanje je da li radimo negde, obe smo zaposlene. Isključivo zbog zaštite privatnosti, nećemo objašnjavati gde tačno radimo, ali zaposlene smo. Radimo u vrtićima uglavnom. Da. Da li vam je ponekad teško da snimate? Pa iskreno jeste ponekad, zato što dolazimo direktno sa posla, pa plus dodatno snimanje koje traje. Ponekad, ali uglavnom... Uglavnom ne, zato što to je nekako... Zabavno nam je. Da. Iskreno. Kako uspete da se dogovorite oko teme za snimanje, imate li nesuglasice? Mislim da se lako dogovorimo iz prostog razloga što nam je sama i priroda posla da se većina pitanja i pojavi dok smo na poslu i tako da nam je lako da i pronađemo teme. Pa i dopunjujemo se, uglavnom kad ona nema ideju onda imam ja ili kad ja nemam ideju ima ona, tako da rijetko kad nam se desi da baš nema ni jednu. Uvijek smo na pola puta. Sljedeće pitanje je kada ste shvatile da ste najbolje drugarice? Ne, ja nemam momena kad sam shvatila. Da, nema niko moment kad si shvatio. Jednostavno shvatiš posle nekog dužeg vremena osjećaš da ti je prijatno s tom osobom i da ga gledaš kao člana porodice. Kako smo se upoznale, prvo smo rekli, upoznale smo se u srednjoj školi, tako što sam ja u stvari sela na Tamarino mesto. Da. Sam bila bolesna u prvoj godini srednje škole, nešto što je bilo, a Kristina se kasnije upisala. Da. I onda ja nisam bila tu, ona je sela na moje mesto. Tačno. I tako smo se upoznali. Sljedeće pitanje je, gotivite li svog novog snimatelja? Da. Najiskrenije da. Naš snimatelj je poslao, koji trenutno nije sa nama, ali očekujemo njega videe, koji će uskoro stići. Nadamo se, da. I koji će biti mnogo bolji nego što su ovi bili do sada. Kako preživljavate galamu? Teško. Mislim da jednostavno ogluviš posle nekog vremena. Da. Najiskrenije, mislim da će se to svi složiti, da ti posle nekog vremena stvarno jednostavno ne čuješ neke stvari i fokusiraš se samo kada su neke bitne. Da, uopšte nemam utisak da galam. Ne, nije. To mi se dešava. Jedno neko kad mi uđe u sobu i kaže, što ti, kao ne mogu da se čujem s tobom, ja uopšte nisam. Ne konstatuješ. Razumem, da. A na koji način uspostavljate mir i pravila u grupi? To je malo kompleksno pitanje. Da, nije pitanje koje možemo sad da damo neki kratak i to jasan odgovor. To možda da bude kao tema. Da, možda bi mogla da ostavimo za temu. Da li je teško raditi sa decom ili roditeljima? Mislim da bismo se svi složili da je svaki posao težak na svoj način, ali posao i rad sa decom jeste uživanje, ali sa druge strane snosi jako veliku odgovornost. Da, tako da ne možemo se složiti sa tim da je lako raditi s decom, jeste lepo, ali nije lako.
Da li je teško raditi sa roditeljima? Najiskrenije, ponekad može biti teže nego raditi sa decom. Zašto? Zato što ponekada postoje te neke nesuglasice koje roditelji ne mogu da shvate iz pozicije vaspitača, a vaspitač ne može da shvati iz pozicije roditelja, osim ako i pre svega on sam nije roditelj. Tako da u tom nekom smislu može biti ponekada teško, ali naravno sve se prevazilazi. A sljedeće pitanje jeste, da li se vidite u drugoj profesiji? Iskreno, ja ne. Iskreno ja da. Ne kao da bih ovu profesiju ostavila, sigurno bih se, ne mislim, ceo život bavila ovim i mislim da bi mi bilo i primarno, pre svega i zbog svoje dece sutra. A da li se vidim u drugoj profesiji, vidim kao nešto što bih mogla dodatno da radim. Tako da, u tom nekom Ja se vidim u ovoj profesiji, ali možda da malo nadogradim to kao što imamo cilj neki. A kako dečje okruženje je ono što nama prije. Kakav je posao vaspitača iskreno? Iskreno jako zanimljiv. Stvarno, ja kažem, svaki dan imate nešto novo. Da. Kad me god piti kako ti je na poslu, ja kažem zanimljivo. Zato što vi nemate ni jedan dan isto. Znači nema, ajde kao u kancelariju dođete, sednete, upalite kompjuter i tako stalno vam jedno ti isto. Ovdje nikada nije isto. Posao vaspitača je posao koji zahteva od osobe da nikad ne odraste. Sad krećemo na neke malo drugačije pitanja. Prvo pitanje, verujete li u ljubav na prvi pogled? Jao. Ajde, Kristina, da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Iskreno. Ne, najiskrenije ne. Ti ne veruješ u ljubav na prvi pogled? Ne. Da li ti veruješ u ljubav na prvi pogled? Ne. Ajde da vidimo šta će da kaže taj koji te sluša. Mislim, na prvi pogled ne. Ne, a što? Zato što mislim da očigledno nije na prvi pogled. Ne. Dobro, na prvi pogled osjeća se neka energija. U smislu da vi osjetite da taj čovjek može da bude potencijalno za druge staze. Da. Mislim, meni se uglavnom desi na prvi pogled da vidim da mi se neko svidi, ali to ne smatram pod ljubav na prvi pogled. Meni svako ko se svidio na prvi pogled bila je... Da, dobro, imali smo i takvi slučaj. Tako da... Idemo dalje pitanje. Pišite se u 3 reči. Znaš šta bi ja rekla za sebe? Prvo bi rekla iskrena, neodlučna i tvrdoglava. Mislim, to su 3 neke po meni osnovne koje se najviše ističu. Ja nemam treću za sebe. Imam uporna, imam tvrdoglava. Ja bih treću rekla da si istrajna. Da si istrajna u svemu što zamisliš i stvarno se to i... U istini? Da. Eto, idemo sledeće. Kako ste? A vi kako te? Eto, neko lepo da nas pita. Umorno. Mesto gdje biste voljeli da otputujete, a nikad niste bili? Moskva. Imam i New York. Mislim, baš imam dosta. Uglavnom su to neka egzotična i avanturistička putovanja, mesta koje želim da obiđem. I Bali mi onako. Ja uglavnom te avanture, zato što stvarno volim nešto što u meni budi strah, a ja želim da ga prevaziđem, tako da... Ja volim gradove. Da. Ma da sve volim. Ne, ja zamišljam onako neki... neku plažu, vjerojatno s nekim onako plaža, ali dugačka, ona bela plaža. Da li smo htjele ovim da se bavimo kao male? Da. Ne. U stvari ne. Izvinjam. Ja sam htjela da budem veterinar. Ja isto. Stvarno? Koliko dugo se družite? Brdo. I doline. Koliko je to godina, Kristina? Sad će 14. Da. A zajedničko putovanje koje nam je bilo najljepše. Pa meni je Milano, definitivno. Zato što smo se tu i nakupovale. I lepo smo se družile tamo s onim ljudima iz autobusa. I baš nam je bilo fino. Teže raditi sa malom decom ili sa velikom decom? Ja mislim da je drugačiji tip posla. Definitivno. Uglavnom, da je više sa mlađom decom fizički. Više se trošite fizički, trošite se i psihički, ali više fizički, a sa starijom se trošite psihički skroz. Mislim, nije to jedina razlika, ali opet i to je neka opširnija tema o kojoj možemo da pričamo naknadno. Svakako. Dečja pesma. Ima ih baš mnogo. Ima ih mnogo, stvarno. Ali meni je sad ona nova Sreća u ljubavi. Ta mi je baš slatka. Meni je, ne znam kako se zove, ali ljubav je kad se neko voli. Da, ta mi je lepa. Edituje videe. Mi. Do sad. Ali mi imamo novog snimatelja. Tako je. Ne novog, imamo snimatelja. Nismo imali starog, sada imamo snimatelja. Tako je. I on će nam editovati pa ćete i vidjeti na kraju kakvi su ti videi i... Ovaj video ne sekirajte se, to mi editujem. Da, primetit ćete razliku svakako.
Plaćate nekoga da vam edituje vide i sređuje Instagram. Ne. Zarađujete li od ovoga? Ne. I ne očekujemo stvarno da zaradimo. Pa ne, dobro, da. Očekujemo samo jednostavno da sutra postanu bolje vaspitana deca i da više ima bolje dece koji će postati bolji ljudi. Bolji roditelji samim. Da. Hvala vam što ste Tu? da i što ste pored nas i što ste uz nas. Bukvalno pored, na to, uz nas, jes. Da. I što cenite naš trud i što se uključujete u svaku našu temu. Da, to nam je stvarno drago i mnogo nam znači kad nam pošaljete neku povratnu informaciju i kada nam pošaljete bilo kakvo pitanje ili evo u ovom slučaju što ste učestvovali u ovome. Hvala vam puno i mi ćemo biti tu da zajedno nastavimo da sarađujemo i da se gledamo u sljedećim videima. I srećna vam Nova godina, želimo vam sve najlepše u njoj, da ispunite sve vaše želje, ciljeve i da podelite vaše uspehe sa vašom porodicom i prijateljima, da uvek oko vas bude ljubav i sreća i da stvarate nove uspomene, a mi se do tada vidimo u sljedećem videu. Dakle, spremni smo da odemo u Deda Mrazovo selo. Znaš šta? Daj motor. Nemoj da si nervozna. Koje ćeš naočare? Ove? Prada? Aha. Ili ove Dior? Aj, vidi Dior. Baš sve ono iz ormana mi pravi. Znaš. Da to je voli. Kad bi neko znao da je ovo daska za peglanje, mislim šta reći. Držimo šolju. Ne znam šta. Nismo došli do prvog pitanja, a meni već idu suze i to nije dobro. Ja sam kupila malo veću veličinu zato što si ti malo debelica. Prekini. Prekini. Mislite da vam podgrijemo na 3 palačinke? Ja ne. Ne. Pa pojeli smo sad ćevapu. Ja ću Vidite, izgledati. ovo je sivač. Ali ja ne radim sutra. Da li vam je pa nekad teško da snimate? Najiskrenije... Pa ponekad jeste. Evo 4. put. Da mi ovo ipak utvrdimo gradivo. Dakle, da li vam je pa nekad teško da snimate? Ovo je najteže pitanje. Ubakte koliko Ne, o sad ovo. Što? Ja mogu ja kažem? Izvinim, samo, ja mislim da je svaki posao... Pa, mogu ja da kažem? Možeš da. Ja mislim da je svaki pošao... Mogu ja da kažem? Možeš. Budemo iskreni. Evo ja ću budem iskrena. Nemoj.